Došli u još jedno izdanje emisije Estradne vesti. Moje ime je Teodora Milić, a šta smo vam to novo pripremili, saznaćete upravo sada. Regionalna zvezda Dragana Mirković upriličila je u Beogradu preskonferenciju povodom saradnje sa humanitarnom organizacijom Srbi za Srbe. Naravno, naša ekipa je bila na licu mesta, a šta je oko naše kamere zabeležilo, saznaćete upravo sada. Do poslednjeg daha, do večnosti same, ići ću sa tobom rame uz rame. Dragana Mirković je pevati za mene. I za mene. I za mene. A Srbi za Srbi će nam ulepšati kuću. Oni su uvek tu za nas. Da, pa sedmja sam, da. Dragana Mirković svoju humanost dokazala je nebrojano puta, a sada je uradila nešto što niko nije. Zlatna slova istorije humanosti još jednom su ispisana kada je Dragana Mirković objavila da se odriče zarade sa cele svoje turneje do poslednjeg daha i da će pokloniti novac onima kojima je najpotrebnije. Regionalna zvezda otkrila je na događaju koji je organizovala sa humanitarnom organizacijom Srbi za Srbe, sa kojima će imati partnerstvo na prostoru Srbije. Ali će sredstva biti poklonjena ugroženima i u ostatku regiona, gde god bude imala veliki koncert. Konferencija je zvanično otvorena video snimkom dece koja u znak zahvalnosti pevaju Draganinu pesmu, što je bilo iznenađenje za sve prisutne medije kao i za samu Draganu. Ispred organizacije Srbi za Srbe obratio se bivši vaterpolista preduzetnik Aleksandar Njegovan, koji je dugogodišnji član organizacije, a on je govorio o tome kako je došlo do prvog kontakta sa Draganom Mirković. O Dragani Mirković mislim da ne treba trošiti reči, vi ste eto, kroz 40 godina karijere upoznati kakav je ona čovek. Ja neko koji ima 29 godina, eto, kroz neke, pratio sam nje rad samo preko malih pute, malih ekrana i kroz medije, ali ovo što sam doživeo, eto, prosto mislim da nije za svaki dan da se doživi, ne trebaš da budeš skromna što se toga tiče i nemoj da ti bude neprijatno što ću ovo reći, ali je istina jedna i ona mora da se zna. I eto, ta čuvena trojka iz bloka, pogledat ćemo slike sada na televiziji kako je to izgledao prvi kontakt moj i Dragani nije, kada smo radili pomoć jednoj porodici iz Prijezdića kraj Valjeva, sedmočlanoj porodici. Ona se na prvi moj poziv odazvala, jako nije znala ni ko sam, ni šta sam, ali je mnogo lepa stvar jer je čula organizaciji, to je jedan veliki plus, i da je ona bez imalo premišljenja rekla da ja taj dan dolazim. Taj dan je bio Veliki petak, katolički Božić je bio, to je, oprostite, taj petak, ona je rekla da dolazim i eto, tada je krenula ta jedna neverovatna energija i ta jedna neverovatna priča da je ona i pevala i pred, eto, hiljadu ljudi koji su bili tu, ponašala se tako prirodno, gde, eto, stvarno nije svakidašnje tako nešto sresti. Draganu pozvao i rekao joj radimo humanitarni koncert, hoćemo da radimo humanitarnu arenu, petak 20.000 ljudi, subota 20.000 ljudi, nedelja 20.000 ljudi, i Dragana Mirković je rekla dogovoreno. I ja kada sam to pričao mojim prijateljima i porodici, svi su me gledali kao ludaka, ali evo, 2020.
2004. godina mi predstavljamo humanitarnu turneju, a zašto turneja? Zato što je Dragana posle samo jednog dana zvala i rekla, pa što bi radili 2-3 koncerta, hajde da radimo humanitarnu turneju, hajde da radimo 15 koncerta. I vrlo je bitno i reći da Dragana i njen tim će kroz ovu humanitarnu turneju za svaki koncert koji bude bio u Srbiji donirati po 1.000.000 dinara u humanitarnu organizaciju Srbi za Srbe. Tako da samim tim ova akcija će biti uspešna, a mi ćemo ovom konferencijom samo otvoriti vrata za dobrovoljce i, ja da kažem, ljude dobre volje koji žele da se uključe u ovu akciju, da budu Dragani vetar u leđe i njenom timu, jer opet se sama stavila na raspolaganje i stvarno jedan veliki, ajde da kažem, veliki krst će poneti sa sobom veliku težinu, da sama želi da iznese jedan ovakav projekat i evo javi se u moje ime i u ime naše organizacije, stvarno zahvaljujem i eto, nadam se da ćemo krenuti, to jest ne krenuti, nego od arene ćemo krenuti sa tom najavom za pomaganje porodica. Nećemo da obećavamo, da kažemo koliko ćemo porodica pomoći, jer je vrlo bitno da znate da smo spremni da uradimo mnogo i da ćemo se potruditi da uradimo mnogo, ali nećemo reći broj porodica koji ćemo pomoći. Za sada ćemo krenuti sa jednom porodicom, sa dve porodice, sa tri porodice i vrlo je bitno da će ova akcija da bude isto jedinstvena po tome, jer ćemo da snimimo serijal o tome šta smo uradili za vreme Draganine turneje u Srbiji. Dragana, Aleksandar i Marija govorili su o tome kome će pomoći i pozivaju sve ljude dobre volje da se pridruže. Negde je ideja da sa Draganom odaberemo porodice, ali je jako kompleksan odabir zato što smo pričali da možda iz svakog grada ako je koncert u Kragujevcu da ta porodica bude iz blizine Kragujevca. Međutim, mi u ovom trenutku imamo više od 2000 porodica koje čekaju našu pomoć. I tu postoji lista prioriteta. Ako je porodica u tako teškim uslovima da će krov da im se uruši, mi ćemo njima morati da damo prioritet. Da bude Kako ističe, svako ko je kupio karte za njen koncert je učesnik ove humanitarne akcije, jer pored ljubavi prema Dragani, oni se pridružuju njenim naporima da pomogne onima kojima je najpotrebnije. Svako ko je kupio kartu za arenu i svako ko će kupiti karte koje je kupio za ostale koncerte za turneju, automatski postaje učesnik humanitarne akcije koju mi imamo i o kojoj smo večeras pričali, tako da zahvaljujem se unapred svima njima, mislim unapred retroaktivno, pošto su arene već kupljene karte i to i još neki gradovi, ali stvarno sam puno zahvalna i oni nisu ni znali da će biti deo humanitarne akcije. Oni su to iz ljubavi prema meni, to su moji fanovi, ali želim da ih obavestim, da znaju da pored ljubavi prema meni da čine jedno jako dobro delo. Dragana nam je malo više otkrila o humanitarnoj organizaciji Srbi za Srbe i njihovoj saradnji. Oni su sjajna ekipa i ja sam počela da ih zovem braćom, pa smo čak napravili jednu malu zabunu među medijima gde je bilo izašlo, stavila sam na story, moj mlađi brat, pošto me zove sestro, Aleksandar, njegovan, i bilo je, do sada ste upoznali sestru Dragane Mirković, a ovo je Draganin mlađi brat, tako da se mi dalje šalimo oko toga, ali eto, postali smo duhovni, braće i sestre. Dragana ističe da treba pomoći svakome kome je pomoć potrebna. Meni svako ko se obratio, ja sam pomogla u tom momentu koliko sam mogla, ovo je, opet kažem, nešto na mnogo većem nivou i gde ćemo mnogo više moći da učinimo, baš zato što smo ovako javno to obelodanili i nadamo se, opet kažem, i priključenju nekih jako bitnih ljudi u smislu da nam pomognu, jer ipak, makoliko smo mi prepuni i te želje i energije i snage da pomognemo, ipak smo mi jedinke, potrebno je to neka vrsta pridruživanja, posebno jakih firmi koje to stvarno sebi mogu da dozvole bez problema.
Rekla je koliko je srećna jer ima podršku punih 40 godina karijere. Stvarno sam beskrajno zahvalna svojim fanovima koji su toliko verni, 40 godina verni. Naravno ima tu i dece, ja sad govorim 40 godina karijere, ali ja imam mnogo dece među svojim fanovima, što je za mene prosto neverovatno. Ja i dalje ne mogu da verujem da se tako nešto meni dešava, tako da ne, pa kad imate jake fanove, vi u stvari imate karijeru od 40 godina, tu je odgovor na svako pitanje. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe postoji od 2005. godine i pomaže ugroženim višečlanim porodicama širom Balkana. Ali ono što je važno napomenuti da ovo do sada niko nije uradio, te smo sigurni da će ovaj projekat na čelu sa Draganom Mirković biti od istorijskog značaja i da će usrećiti mnogobrojne porodice, što je glavni cilj celog ovog projekta i jubilarne turneje do posljednjeg daha. Pozivam vas da pošaljete SMS na broj 7763 i time pomognete radu humanitarne organizacije Srbi za Srbe. Vaša Dragana Mirković. Popularna pevačica Severina nedavno je održala koncert na Jahorini. A kakva je bila atmosfera, saznaćete upravo sada. Severina je napravila spektakl za pamćenje, o čemu svedoče brojni posetioci na koncertu. Njen styling je kao i uvek bio na visini zadatka, te je mnoge ostavila bez daha. Naime, ona je blistala u beloj kombinaciji koja je istakla njenu sjajnu figuru. Koncert je počela hitovima Brad Pitt i Italijana, koje je publika pevala u glas, kao i brojne druge pesme koje svi dobro znaju. Atmosfera je bila fenomenalna, kako se od Severine i očekivalo. Do sljedećeg viđenja na Jahorini pratit ćemo naredne nastupe. Dragi moji gledatelji i gledateljice DM Sat televizije, puno vas pozdravljam i puno vas volim. Gledate DM Sat televiziju, televiziju sa srcem, televiziju sa ljubavlju. A sutra od 20 časova očekuje vas novo izdanje emisije Promocija sa mojom koleginicom Danijelom Kremić, a ona je ovog puta ugostila Diamanti Band. Imamo i nove ideje, nove ciljeve, nove, to su nove pesme. Za ovu pesmu su nam svi onako čestitali. Jeste, bravo, znači, svaka čast, onako... odličava vam je nova pesma. Retko koji u našu emisiju odgleda, na primjer ovu. baš zato što ne mogu sebe da gledam, ono, katastrofa, možda sam bolje. Deki se usavršio dosta. Pa dobro. Zato je on zadužen za razgovor, dosta više nego ja. Idemo na časove kod Deki. Da. Mnogi mi kažu da mi dosta bolje leže pop neke pesme, čak da mnogo bolje otpevam pop pesmu, lupam Dina Merlina ili nekog zabavnjačkog, da kažem, pevača. Što se tiče svirke, često slušam naše te nastupe uživo, pa pogotovo, i onda vidim šta nije dobro, šta treba da se promeni. Ja se zezam, ja kažem tako ljudima, kad nas tako rano angažuju, da su dobru investiciju odradili, zato što ćemo mi da budemo dosta skuplji do tada. I današnje druženje priveli smo kraju. Za još zanimljivih priča pratite nas i sutra. A do tada ostanite uz DM Sat televiziju.